tako izbjegavam neke loše stvari, ako će neko povrijediti, izbjegavam, mada svak može pogriješiti, ja i Jest, pa svi mi griješimo. Snimao sam svadbu u Bugojnu, snimio polazak svadbe od mladoženje kuće. Kažem ja mladoženje, trebam sad do mladne kuće doći prije svatova da snimim kako svatovi dolaze u njeno dvorište. Ne znam da je mladna kuća. Kaže jedan momčić, znam ja Kečina, ja s tobom u auto, ja ću govoriti gdje je mladna kuća, hajde. Meni se sviđa, ja ne mogu, znaš kako, ja volim ove prirodne stvari, ja volim kad ti snimiš pijacu, nešto slično. Direktno vidio sam. Ja vidio sam. Ja u dvorište odmah direktno upali kameru. I da neko ima stavlja sam. I dobrodošli na naš YouTube kanal Dervišić Ibrahim. Ako vam se sviđa naš rad, ostavite like i proplatite se na naš YouTube kanal. Uživajte u nastavku videa. Evo nas danas, znači u Bugojnu smo sreli. Evo nas danas u Bugojnu, ja sam Kečina. Ja sam Ibrahim. Drago mi da sam upoznao gospodina i on mene prepoznao u publici. Jesam, znači naš prvi YouTuber odavde iz Bugojna. Kojeg sam ja prvog našao, ja mislim da si, jel tako? Pa možda sam prvi. Koji se mene baš ono sviđala, znači imao sam želju, evo upoznao sam ga, hvala Bogu. Pa ovako se dešava, ljudi se poznaju svugdje. Ja išao sam austrijsko, evo Kečina. Možemo se slikati, ajde. Ja. Tako, a vidim, a ti si... Narod me zavolio, ne znam što. Ti si lijep. Možda se nešto svidlo. Pa dobro, ti si prepoznat u narodu i volite narod. Znaš kako narod voli onu čistoću, a ti si taj, jel, koji nema glume, nema ništa, ono sve direktno što se snimi. Tako izbjegavam neke loše stvari, ako će neko povrijediti, izbjegavam, mada svak može pogriješiti, ja i Jest, pa svi mi griješimo. Svi mi moramo pogriješiti, ali eto, hvala Bogu da smo nekad ako pogriješim, izvinem se ljudima i šta. Pa dobro, ako ima malo strpljenja, malo sabra, oni podnese, ako neće, oni se mnogi ljudi. I kako je bio tvoj početak, kako si ti to? Početak? Prvo sam volio slikanje, fotoaparat, slikao sam i kod jednog sam fotografa radio puno slika. Imao je veliku zaradu od mene s pazara. Kaže da to obradujem, velika jedna kamera od mene. Velika kamera. Šta će mi rekao to ja? Uči se kaj valjećat. Ja tu uzeo sam tu kameru, učio se po selima, djecu snimao malo. Vježbao se? Jest. Gotovo je i komšija pođe, jedan komšija, hajde naći, svadbu snima, imaš dobru kameru, gdje ću ja snimiti? Svadbu nisam nikad u životu. Oslobodio se po selima, učio. Dobro, ja. Pa tako. Pa tako sam i ja, dobro, ja sam još amater skroz, ja sam... Onda sam imao tog materijala što snimio ga i imao sam na Facebook. Jedan da je kolega iz Austrije, rođak, poznali, Kečina kaže što ne bi napravio YouTube kanal, objavljiva snimke, možeš nešto naplatiti. Ne zna to ni napraviti. Momak mi je napravio taj YouTube kanal, pokazao mi kako se video objavljiva, pošao sam objavljivati. Tako, dan za danom, krenulo je. Pa pazi, imaš ti dovoljno pregleda, imaš ti dovoljno ljudi ovdje koji te prate, koji te gledaju, koji... Pa ima. Imaš. Dovoljno sa svih strana svijeta, Australija, Amerika. Pričao se, tiče me, momak zove iz Kipra. Mislim da je Igor se zove. Čekaj, vidim. Kaže, kupio sam ti poklon kameru i laptop, da te počastim, gledam tvoje snimke, sviđam se kako radiš. Ja ljude ne gledam ni po boji, ni po imenu, prezimenu, za mene svi isti, samo neki čovjek. Kad možeš progovoriti sa njim, fino, to je lijepo. Pa znaš kako, evo u Holandiji, recimo, dok se spomene YouTube, Kečina. Znači, naš kraj, naravno naš vama kraj, kad kreneš srednja Bosna i Zenica, znači, dok se spomene YouTuberi neki kad je Kečina, mada ovi imaju novi sada, oni malo više se reklamiraju. Igor me je zvao jučer, neki momak iz, kaže, iz Bosanskog Petrovca, ali Kipru je. I sviđa mu se tvoj rad, znači sigurno dobro. Gledam, pratim kaj tvoje snimke, kupio sam poklon jednu kameru i laptop, pa eto, hvala. Pozdrav za Igora, nadam se će gledati i ovu. Pozdravljamo Igora ako bude gledati. Mada ga ne znam, poznaću ga za 20 dana. To je lijepo, mislim. Hvala da svoje gledalce upomene koji me poznaju, žale mi se Kečina, slaba slika na kamera slaba, kažu snimaš mobitelom, svašta nešto. Nije u mene problem, ja nemam odgovarajuću opremu, ne program koji prerađiva video da mogu objaviti u HD rezoluciju.
To je najveći Na problem. snimanjima se dešava, bude i zgoda i nezgoda, smiješno i tužno je zato. Kako je ono bilo na dženazi? Na svadbi. Na svadbi? Da pričam mi to. Ajde, pričaj na vi to ako može. Snimao sam svadbu u Bugojnu, snimio polazak svadbe od mladoženje kuće. Kažem ja mladoženje, trebam sad do mladne kuće doći prije svatova da snimim kako svatovi dolaze u njeno dvorište. Ne znam ja gdje je mladna kuća. Kaže, idem momčić, znam ja Kećina, ja s tobom u auto, ja ću govoriti gdje je mladna kuća, hajde. Sjeli smo mi u auto, momak vozi, ugledamo jednu kuću, vidim ja on se izgubio, ne znam ni oko ni ja ne ulice. I jednu kuću ugledamo, puno auta, rekao, tu je garant svadba. Gdje ima naroda, gdje ima svih. Idem mi u tu narodu, sirenu smo uključili, ja kamerom da snimam, kaže čovjek leti, kaže mu gazdi, kaže, ovdje je svadba, dženaza kaj nije svadba. Drži Kećina, izvini se. Niste dirali, uglavnom, uspio si uteći. Nije, pomogu se, izvinio se. Svadbama isto bude slučajeva, svašta. Jel da? Snimao sam svadbu, recimo, danas svadbu snimam, sutra dan ja montiram one CD-ove, zvoni mobitel mlada zove, gdje si Kećina, evo rekao snimam CD-ove, kaš nosi, pa rekao zadam dva, kaj pitaj hoće me vratiti, kaj ja se pokao. Nema idite ga da ima. Ja donio momku CD-ove kući, kažu, dadni čači da gledaju. Bije, vajda. Noćla mlada, sam prinoćla. Nemoj za takavu. Još to toga bude sve. A Bože, ne. Pa smo imali slučaj, došli po jednu mladu, ljudi nas ugostili fino. Ispred čaj grmi ispred kuće ruljska šator i sad da izvede mladu. Ona izlazi, izvede lažnu mladu, tu plaće. Ja, ono. Daj pravu nemaj, smiju se, daj pravu mladu nemaj. Njemu dodijalo uđe u sobu, nemaj, ona kroz prozor odvoje komšija. Pravo? Pravu! Ja, rad. Onda gužva svađa, rad, svađaju se, čuju. Nemoj za takavu. Nadoženja onda nazove neki broj, razgovaraju s nekako. Dovede drugom. Žalio se šta je bilo. Kaže, znala sam ja šta će biti da doći po mene. Otišli smo u drugo selo, podrugu. Sreća, imao je rezervu. Znači nije propala hrana. Otišli u drugo selo, podrugu mladu pokupili. A Bože. Uspjelo. Znači mlada se spremila, sve bilo. I kroz prozor kinula drugom. Odvoje drugo noćno, ja. Privadno, slagano. A Bože. Gledao sam neki video, neki tekst sam čitao tamo gdje je bila u Gradačcu. Kad je mlada se potukla sa svekrom, sa svekrvom u toku svadbe oko para. Znači tu su padale pare, dolazile su i ona će tude sa svekrom koji je njezin dil, koji je njegov i oni su se poboksali, ona je zgrabila koliko joj je bila ruka, sad zavisi je li bila kakva brdarka ili je bila kakva ona. I ona je zgrabila koliko je upatila i... Ide to ja što ne priču, poznaće ljudi. Dragi Kećina, šta ti svašta to i preživiš. Pa ima da mi malo idu na živcevi, zovu me, ajme pomozi me doći snimiti. Na dan 10 puta te zove oči vadi, dolazi snim da vidiš kako slabo živim, da me narod pomogli. Ja dođem da snimim, kaže čekaj da izbaci stvari iz kuće. Ja, zar ima i toga? Ja se spakujem, idem, neću ja ljude lagati. Osjetljivo je to. Neću ja ljude lagati, stan da izbaci stvari iz kuće, da vide da je siromaško, a onda snimam. A zar se i satim slučaj? Neću, ja nisam. Pa normalno da ne bi. A nazove ti ne znaš tako nektelski pričaš. Normalno. Dođeš u kuću, onda... Znači ima i toga. Ima svašta. Znači to je opomena i ovima koji rade snimanja te humanitarne pomoći. Ma naleti čovjek na svašta. Ne bi ni ja to radio nikad, mislim svaka čast ako mora se nekom pomoći. Pa ovako on malo Fadla objavi. A dobro, Fadle tvoj jaran. Ja, Fadla. Ubio ga kuhar po zubi. Vidio sam, hod ti za njim, on ispada njemu zov. Eto da opet pozdravim sve gledalce, pratioce mog kanala Kećina Kid. Hvala ko Bogu da valjda se upoznamo negdje sretnemo. Pa eto, Kećina, šta da kažem? Da sam vas upoznao. I meni da sam tebe upoznao, Bogam, znači, dugo poznajem ime Kećina, a... To nadimak, dedo mi dao nadimak, nisam ni u školu pošao. Sve misli ga ja slabo učio u školu, kada je Kećina jedinca.
Dedo, kaže mama, dao mi nadimak, ovog malog ćemo zvat Kećina, nisam ni u školu pošao. A tvoje ime pravo je? Moje ime Selmir. Selmir. Selmir, ma ružno ime, ne može A naravno. prezime? Haznedarević. Haznedarević. Pa Selmir, pa nije ružno. To lijepo je to ime. Pa ne može narod zapamtiti. Pa dobro, Kećina će zapamtili. Kećina, hajde, ne vidim se. Znači, u srednjoj Bosni najpoznatije ime YouTube-a je Kećina. Kećina. Kako nam kažu? Kećina Kids. Kećina. Kećina Kids. Prepoznao sam to odmah. Jesam, Bogam, ja sam. Pa dobro bude toga. Da ćeš ti to lijepo. Meni se sviđa. Ja ne mogu, znaš kako, ja volim ove prirodne stvari. Ja volim kad ti snimiš pijacu. Nešto slično. Direktno vidio sam. Ja vidio sam. Ja u dvorište odmah direktno upali kameru. I da neko ima stavlja samo 20 minuta, 25 minuta. Ni ja ne volim veliko kraću. Duži video više se plaća. Plaća se minutom. Ja? Nije snimak. Plaće, pjeva, pjesmu su kratak video, vam čunak ne donesete puno kratko. Ne donese puno vremena. Da šta bi, nek se makar. Nek se koliko toliko Fadlova je sestra bludata za Bajru, oni bile izbara. Čuj, a zato ti njega znaš. Ja kad sam to... Pa ćemo nastaviti. Ajde, rođa. Ja. Znači evo sa Kećinom da se rastanemo, hvala ti za ovaj lijep razgovor. Malo smo se našali. Jesmo, čućemo se, bit ćemo u kontaktu, ako Bog da sad ćemo se čuti češće, drago što sam sreo. Znači opet još jedan put ponavljam, za mene najpoznatijeg youtubera Srednje Bosne, prvog youtubera Srednje Bosne, Kećina Kids, to je to. Sve najbolje, Allah imane, lijep pozdrav za sve. Hvala, živ izdrav bio, ej. Vidimo se ako Bog da, sretno, hvala. Okej, čao. Hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se sviđa, ostavite like i ostavite komentar. Proplatite se na naš YouTube kanal Ibrahim Derviš i vidimo se u sljedećem videu.